jedno prvo mahanje za početak svima. Dobroveče Novom Pazaru iz Pariza. Dobroveče. Bonjour à Paris. Bonjour à tous. Ne bonjour, nego... Zdravo. Kažite, nemojte se stideti. Zdravo. Zdravo, zdravo svima. Kako ste, jeste li dobro? Evo, dobro, deca su imali sad čas muzičkog, pa smo uspeli da ukrademo 5 minuta od nastavnice muzičkog da bismo se spremili za ovaj čas. Konačno da se upoznamo. Ja sam dužo Blaženka da se predstavim učenicima tvojim. Naravno, izvolite. Evo, ja ću se prvo predstaviti, ne znam da se vidimo dalje, evo sad ću ja. Evo, zdravo svima, bonjour à tous, voilà. Dobar dan. Jeste, zovem se Sead Bragović, inače sam nastavnik francuskog jezika ovdje u Novom Pazaru i bit će mi zadovoljstvo da sarađujemo sa vama, naravno, i sa vašom nastavnicom, to jeste Blaženkom. Je vous souhaite de bonne chance, srećno i družimo se, budimo veseli i nasmijani. Eto, toliko od mene. Hvala. Evo da se predstavim i ja. Ja se zovem Blaženka Trivunčić, predajem srpski jezik i izuzetno mi je drago što ćemo razgovarati, što ćemo se upoznati, što ćemo raditi i što ćemo se na kraju i družiti u kampu, nadam se. A to vrlo uskoro. Naravno. Eto. Hoćemo li da započnemo upoznavanje? Ja ovde imam 2 devojčice i 2 dečaka. Dobro. A vi imate 3 devojčice? Mi imamo 3 devojčice i 1 dečaka. Jednog dečaka. A ja ovde imam dosta i učenika. Sačekajte malo da se i oni jave, da ne budu zapostavljeni, ako može, 1 minut. Evo, javite se, mahnite. Ja se zovem Nataša Radovanović, a vi? A ti? A ti? A ti, jesmo postali se Sara? Ja se zovem Una Trivunčić, a ti? Je m'appelle Janita Prišter. Kako kažemo, drago mi je. A, drago mi je. Je m'appelle Kadir Hatwa. Dobar dan, ja se zovem Nikola Barba Stojičević. A ti? Je m'appelle Nizama Etwa. Ja se zovem Viktor Barba Stojičević. Ima li potrebe, Blaženka, da se predstave sami da kažu nešto više o sebi? Pa, kako kažete vi? Kako deca žele? Pa eto, mogu da čuju malo kako oni govore, malo francuski, pa ćete da čujete malo nešto više o njima, kako se zovu, naravno šta vole, šta ne vole, gde su rođeni, u kojoj školi ide. Jedna mala lična karta, eto, bar jedan ili 2 učenika. Može. Je suis élève. Mon adresse est Montchoupiati, numéro 10. J'ai 12 ans. Je suis né à Novi Pazar et j'aime le volleyball. Mon école s'appelle Stéphane Emmanuel. J'adore la musique. Je suis Kali. Je suis élève. Mon adresse, Sapotinska, numéro 5. J'ai 12 ans. Je suis né Novi Pazar, 13 ans. Mon école s'appelle Stéphane Emmanuel. Obrazovanje, folklor, ples, obožavam životinje, da kuvam, muzika zabavna i narodna, omiljen glumac Dragan Jovanović i Miloš Biković, najbolji drug Lucille, ne volim zmije i paukove, u Srbiju volim da se igram sa drugaricama. U Srbiji? U Srbiji volim da se igram sa drugaricama. Bravo.